Naša naredna gošća je mlada Nada za koju će se tek čuti. Prvo javno pojavljivanje imala je sa 6 godina. Od tog trenutka odlučuje da će se baviti muzikom i da je to nešto što je čini srećnom. Peva tradicionalnu i pop muziku, a njene cover verzije poznatih pesama imaju na stotine hiljada pregleda na YouTube-u. Sa nama je Sofija Perić. Sofija, dobrodošla u 150 minuta. Hvala vam puno, dobar dan i vama i svim vašim gledalcima. Mlada Nada, ajde, moram da se osvrnem malo na tvoje gene. Prelepa si, a pretpostavljam da tu zahvalnost duguješ i tvoje mašovitoj krvi, da tako kažem. Imaš ruske, ukrajinske i srpske, je li tako? Tako je, mama je polu-ukrajinka, polu-ruskinja, a tata je Srbin, pa eto i mene ovakve. I ko je zaslužen za te muzičke gene? Pa mislim da su oboje, i jedan i drugi se bave muzikom. Eto, vidiš. Ja sam imala tu sreću da nasledim i da pokupim najbolje od njih. Nisi bila ono dete koje kaže ne, ja neću to da radim, ja ću da radim nešto potpuno deseto, nego te povuklo. Naravno da me povuklo, pa zato sam možda jedino i znala. Nekako kao mala sam i gledala kako se bave time i naravno da sam to usput i zavolela. Da li je to za tebe bila čarolija tada? Naravno, i dan danas traje. Kako ste učili muzikom kao malo? Pa nisu me učili, ja sam jednostavno to zavolela, počela sama da vežbam. Nekako moja upornost je pobedila. I jako je, ja mislim, bitno da čovjek bude uporan i da ima veliku želju za radom i za napretkom. A koliko ti je značajna njihova podrška? Previše. Previše i ja mislim da svakom detetu znači podrška. Moja je velika sreća što ih imam. Čime god da sam se bavila, da li ovim poslom ili nekim drugim, mislim da jako bitno da neko stoji uvek iza vas i da vam je podrška. Apsolutno. Energija, kao i uvek. Evo sad imamo prilike da slušamo jednu od tvojih pesama. Snimila si, koje je ovo izvođenje u pitanju? Ovo je moja prva pesma koju sam snimila sa 12 ili možda 13 godina. Stvarno? Zove se Prvi put, da. Vidite kako sam bila malecna. Mislim i sad sam malecna, ali... I sad si, da, ali tako je. Malo sam se promenila. Pa evo, ja sam u najavi rekla, sa 6 godina si počela. Tako je, to je bio prvi nastup u vrtiću. I od tada počinjem da se bavim pevanjem profesionalno, da pevam, da nastupam. Od tada si snimila 3, čini mi se, tinejdžerske pesme. Tako je, 3 tinejdž pesme. I posljednja 4. pesma je, posljednja za sada, je Aritmija sa Beovizije. I pripremam naravno još 2 nove pesme koje će biti dosta zbiljne. Sad kada si rekla, učestvovala si na Beoviziji, da li ti je zaista san? Negde si izjavila, čini mi se, da to bude Eurovizija. Pa ja mislim da je svakom izvođaču, muzičaru san da ode na tako veliki festival i da se pokaže u najboljem svetlu. Ja možda nisam imala sreće jer sam bila najmlađa ikada učesnica na Beoviziji, ali se nadam da će uskoro. Pa evo, ovom prilikom imamo stvarno prilike da čujemo tvoj fantastični glas, a i ispred tebe vreme, tako da u ponoć će se sigurno u jednom trenutku isplatiti. Kako reaguješ na to kad vidiš na društvenim mrežama toliki broj pregleda? Šta ti to govori? Da li ti laska, a s druge strane da li ti daje neku nadu da ideš u pravom smeru? Pa ja nikada nisam počela se baviti muzikom zbog nekoga, zbog nekih pregleda, zbog bilo čega. Ja nisam bila ni svesna šta je to. To je sve nekako samo po sebi dolazilo i naravno da mi je drago kada vidim da ljudi vole ono što ja radim, da im se dopada. U kom smeru će ići ta tvoja muzika i ko su ti uzori? Pa ja mislim da će biti ovaj miks popularne muzike i možda sa motivima nekim narodnim. Eto. A kako inače uklapaš? Ti imaš 19 godina. Kako uklapaš školske i muzičke obaveze? Pa pošto sam na fakultetu, bavim se i produkcijom, tako da mislim da je to dosta blisko sa muzikom i da, pa šta da kažem, jednostavno muzika moja prva ljubav i za nju ću uvek imati vreme. A šta studiraš? Produkciju umetnostima i medijima. Pa ima neke veze sa umetnosti. Super si ti to, lepo si uklopila. Kako reaguju tvoji drugari? Da li te prepoznaju na fakultetu? Pa prepoznaju mi, oni su mi zaista velika podrška. Kako drugari sa fakulteta, tako i iz života. Pa divno. Kaži mi, da li ti je ova situacija sa koronom, kao i svima, pokvarila donekle planove? Ne, meni je ova godina bila predivna. Ja sam na početku godine otputovala u Kanadu i pevala sam na Nikola Tesla gala svečanosti i zaista je bio doživljaj neverovatan. Onda kada sam se vratila, opet sam nekako sa tog odmora došla na odmor. Nekako mi je sve ovo došlo kao odmor. Divno. Jednostavno, ja zaista nisam ništa izgubila. Imaćemo prilike da čujemo uživo tvoj glas. Koje? Šta ćeš nam pevati? Pevaću 1003.
1003 od Tamare Todevske, čini mi Tako je, se. tako je. Zašto si baš izabrala tu numeru? Ne znam, bila mi je slatka i onda... Ajde, Slatka, može lepa, energična. Da. Mnogo ti hvala što si bila gošća 150 minuta. Čućemo te u nastavku emisije. Hvala.